Dobar dan, dragi prijatelji. Hvala, hvala poštovani Mačvani, što ste me i žitelji Bogatića sačekali u velikom broju. To mi ni ne piše u planu, da budem iskren. Piše mi da treba da posetim školu Mike Mitrovića, koliko smo novca dali, šta još treba da uradimo. Ali vam hvala na ovakvoj dobrodošlici. Hvala vam zato što to i meni, a i svim drugim ljudima koji vredno rade, daje veliku snagu, daje ogromnu energiju. I želim u nekoliko rečenica da vam se obratim i da vas zamolim za borbu i ulaganje još više energije u budućnosti. Srbija u ekonomskom smislu grabi krupnim koracima napred i makoliko je naša pozicija bila užasna, makoliko je bila teška pre nekoliko godina kada smo bili pred ivicom, nad ambisom bankrotstva, danas je ta situacija u državnoj kasi mnogo bolja. Polako, ali sigurno podižu se i penzije i plate, bit će sve veće. I ove godine ćemo povećavati plate i penzije. I posebno hoću da se zahvalim penzionerima, ljudima koji su izneli teret reformi na svojim plećima i koji su pokazali izuzetnu energiju, izuzetnu želju da pomognu svojoj državi, koji su najbolje razumeli potrebe države. Hoću takođe, postavili smo ekonomiju na zdrave noge. To više ne zavisi od političkih odluka, to zavisi samo od našeg rada. I pošto vidim veliki broj mladih ljudi ovde, hoću samo da ih zamolim da ne budu zavedeni lakim obećanjima, lepim rečima, već da znaju da do takvih rešenja dolazi samo kada radite mnogo, kada radite vredno, da tada možete da živite bolje. I naša zemlja je počela da pravi dobre rezultate, da smanjuje javni dug, da smanjuje nezaposlenost, da povećava strane direktne investicije, sve kada je krenula da radi, kada smo krenuli sebe i prestali sebe da lažemo, a krenuli sebe da ubeđujemo da radom možemo zemlju da guramo napred. I drugačije to ne može, ja nisam došao da vam kažem, ja sam neko ko će vam podizati plate i penzije zato što mu se tako sviđa ili zato što je mnogo dobar, ne. Zato ste vi zaslužni. Mi smo samo imali dovoljno hrabrosti da kažemo da je to jedini način kako Srbija može da živi bolje. Danas imamo samo jedan problem, a to je pitanje političke stabilnosti. I ona nije zauvek data. I primetili ste da se trudim, da ćutim, da ne odgovaram na sve ono što se zbiva u Prištini, na sve ono što se zbiva po pitanju Kosova i Metohije širom sveta. Šta je to što nam različiti svetski centri moći rade, čine, kada su od pomoći, a kada čine i kada rade nešto suprotno od toga. Ali ja vas molim da to sve razumete. Da to sve razumete kao našu borbu, da uvek čuvamo stabilnost, da širimo naše partnerstvo i prijateljstva i da ne ulazimo u sukobe ni sa kim. Ali moja poruka onima u Prištini koji misle da svakodnevnim pretnjama i našem narodu na Kosovu i Metohiji, ali ne samo našem narodu, već celoj Srbiji. Moja poruka njima je, to što ćutimo, to znači da smo pristojni, ali ne znači da smo slabi i nikada vam nećemo dozvoliti da se iživljavate ni na srpskom narodu na Kosovu i Metohiji, niti na Srbiji. I to govorim kao neko ko je dovoljno svestan posledica svojih reči, neko ko dovoljno dobro razume značenje tih reči i neko ko dovoljno dobro zna kolika je snaga Srbije. Neki, u ostalo možete da vidite kako i na koje načine mnogi u okruženju pokušavaju da sruše i unutrašnju stabilnost Srbije. Raduju se svemu što bi moglo da dovede do spanjanja bez veze kad se obraćam u trećem licu, ali do spanjanja tog Vučića i tako dalje. A to što se oni raduje, čini mi se, najbolje govori našem narodu ko radi dobro. Ako svi prištinski mediji zdušno navijaju za proteste protiv mene, onda vam je jasno da li dobro radim i da li radim u interesu našeg naroda na Kosovu i Metohiji ili ne. Takođe, dragi prijatelji, to što je Srbija sve jača, ne znači da će svi drugi da vole.
ne znači da će svi drugi zbog toga da budu oduševljeni i zadovoljni, ali je naše da sve druge umirujemo, da nikoga drugog ne plašimo, da nikome drugom ne pretimo, već da i dalje mirno i u tišini jačamo svoju zemlju. Dakle, i ekonomski pre svega, ali i u svim drugim sferama društvenog života, od naše policije, naše pravosuđa, naše kulture, do naše armije. I hoću još nekoliko reči da vam kažem. Kada sam govorio o teškim reformama pre 4 ili 5 godina, tada su ljudi uglavnom bili ljuti na mene i govorili nikada stvari neće doći na svoje, sve gore iz godine u godinu. Danas kada svi ljudi imaju veće penzije nego što su imali, a znaju da ih ove godine čeka novo povećanje, kada ljudi imaju veće plate nego što su imali, a znaju da ih čeka novo povećanje, ti ljudi, čini mi se da su počeli da veruju da takvim teškim reformama stvari možemo da guramo napred. I ono što je važno za domaćine mačvanske, za mnoge seljake ovde u Mačvi, u Bogatiću, je činjenica da ćemo već od narednih dana uvesti subvencije za gorivo. Dakle, a rekao sam nekada da će to doći kada budemo imali red, kada budemo imali uspostavljeno jasno stanje u javnim finansijama i kada to budemo mogli da finansiramo ne političkim odlukama i novim zaduživanjem. Danas imamo novca, seljaci će dobiti subvencionisano gorivo i širit ćemo te subvencije u godinama koje su pred nama, jer hoćemo da sačuvamo seljaka i poljoprivrednika na svom ognjištu, hoćemo da doprinosi srpskoj privredi u budućnosti više nego što je to bilo moguće do danas. Istovremeno, mi se ovde nalazimo ispred jednog objekta koji je 2015. krenuo u rekonstrukciju sredstvima lokalne samouprave, oko 3 miliona, ako se ne varam, a onda smo mi dali mnogo više novca i skoro 30 puta više novca za, rekao bih, celokupnu rekonstrukciju instalacije, stolarije i svega drugog. Ostaje nam još da napravimo fiskulturnu salu. I to je bila moja ideja, dragi prijatelji, izvinjavam se što sam vas ovoliko gnjavio, kada sam počeo pre nekoliko godina da pričam o školskim WC-ima, toaletima, o svemu drugom. Smejali su mi se tad, govorili su Vučić je WC premijer ili ne znam šta, jer nisam mogao da dozvolim da naša deca, koji ovde ima mnogo, idu u neuređene, prljave toalete. Pogledajte kako danas ova škola izgleda. Samo u Mačvanskom okrugu mi smo do sada preko Kancelarije za javno ulaganje u različite projekte ovog tipa, kao što je ova škola ispred nas ili pored nas, uložili 3 milijarde dinara, dakle preko 25 miliona evra. Nastavit ćemo da uložimo još više jer hoćemo da stare objekte, objekte koji su nam vremenom ruinirani, objekte u koje nije ulagano decenijama, da obnovimo i da ostavimo za budućnost našoj deci. I to pokazuje kako Srbija polako ili sigurno grabi napred i uveren sam da uz vašu podršku, uz vašu pomoć, izrekao bih odgovoran pristup, ozbiljan pristup, Srbija može da ide napred. Ja znam kako smo nekada ovde držali tribine, pa dođemo pa kažemo, ej, glasaj za mene, pa bit će sve bolje. To vreme je prošlo, ljudi sve znaju, ljudi su sve naučili. Može da bude bolje samo ako radite vredno i marljivo, samo ako jurite i tražite prijatelje svuda po svetu, a ne tražite neprijateljstva. Ali ako ste u stanju da onima koji ugrožavaju Srbiju jasno stavite do znanja da to neće moći i da ćete Srbiju štititi, jer ništa preče i ništa važnije od Srbije nemamo. Ono što ja vama danas želim da kažem i time završavam, a to je da su samo dve opštine u Mačvi u kojima nismo imali ni jednog direktnog stranog ili velikog domaćeg investitora u prethodnom periodu, to su Vladimirci i Bogatić. I moj posao je u narednom periodu, a nije bilo lako, ne zaboravite, naći dve kompanije, dve velike kompanije da odu u Loznicu, nije bilo lako naći Jazaki da odu u Šabac. U narednom periodu daću sve od sebe da u Bogatić i Vladimirce dovedemo jednog velikog investitora da može da zaposli ljude. Vama, dragi prijatelji, beskrajno hvala. Ja sam bio više puta u Bogatiću, nisam ni sanjao da je moguće da vidimo veliko ljudi. Beskrajno vam hvala. Hvala na podršci, hvala na svemu, sve najbolje želim vama i vašim porodicama.